sve ono na čemu smo juče radili za Mercator S i tri naše druge firme, Diamant, Frikom i Mivelo, odnosno Novu Slogu. Uspešno, rekao bih, privodimo kraju ono što jesu naše obaveze. Večeras oko 6 sati razgovarat ću sa slovenačkim premijerom Mirom Cerarom. Naš tim je potpuno spreman i on je sa svojim timom, pošto znamo i ljude koje je direktno odredio da rade na Agrokoru, on je sa svojim timom takođe spreman za te razgovore i verujem da ćemo imati veoma, veoma uspešan dijalog po tom pitanju i da ćemo moći da rešavamo probleme i u Srbiji i u Sloveniji, a naravno nas najviše interesuje u Srbiji. Zatim sam imao sastanak sa decom srpskom sa Kosova i Metohije, veoma srećan što sam ih video. To su uglavnom deca od 10 do 14 godina, dolaze iz Kosovskog Pomoravlja, dakle Kosovske Kamenice, Ropotova, Raneluga, i bio veoma srećen. Oni su danas bili i predsednik vlade i ministri, videli su kako to izgleda, tako da ono što sam im poželao to je da i dalje i čuvaju svoju Srbiju, a onoliko malo koliko mi možemo da pomognemo, to ćemo uvek da činimo. I ono što je za nas važno, to je da dece u tim školama u prethodne tri godine nema manje, već više, i nadam se da će se taj trend rađanja dece u srpskim sredinama na Kosovu i Metohiji u većem broju nego što je bio slučaj ranije nastaviti u buduće, a kažem, onoliko malo koliko vlada može da pomogne, mi ćemo to da činimo uvek. Sa druge strane, ovo što nisam deci govorio, a što želim vama da kažem danas, tiče se, rekao bih, već gotovo svakodnevnih pretnji koje dolaze sa Kosova i Metohije, i zato bih želeo danas da predložim da albanskoj strani na Kosovo i Metohiji da što pre i bez obzira na neke njihove potencijalne izbore i na sve drugo, da nastavimo dijalog u Briselu, da nastavimo da razgovaramo bilo gde. Prosto mislim da je veoma važno da se smiruju tenzije, spuštuju tenzije, a ne da se izazivaju ne samo tenzije i ne samo teškim rečima da plašite nekoga ili pokušavate da proterujete sa njegovih ognjišta, već prosto da bismo izbjegli svaki incident koji može da dovede do katastrofe. Zato mislimo da je nastavak dijaloga ključna stvar i to je moj predlog i za ljude u Briselu i za ljude u Prištini, i nadam se da će biti razumevanja. Danas bi mi bilo mnogo lakše da uvredama odgovaram na njihove uvrede, pretnjama na njihove pretnje, ali mi to ne pada na pamet. Mislim da je mnogo, mnogo važnije da uradimo nešto, da stabilizujemo situaciju, da sačuvamo mir i da možemo da razgovaramo o svemu onome što jesu ključni problemi. Ne može jedna poternica i ne može jedna istraga i jedna optužnica, i to za najteža krivična dela, da bude dovoljan razlog nekome da preti opstankom celom narodu. Prosto to je nedopustivo i nešto što ni država Srbija, ali rekao bih, niti bilo ko drugi u svetu može da razume i može da prihvati. Prosto to je nešto što se ne događa i čini mi se da zaslužuje najveću i najsnažniju moguću osudu. Mi ćemo u danima koji su pred nama imati još regionalnih inicijativa i posebno zbog činjenice da mi se čini da neki nisu sasvim razumeli ideju o zajedničkom tržištu. Vidim da bi mnogi da govore o nekakvim političkim savezima. Nije reč ni o kakvim političkim savezima, nije reč o menjanju granica, reč je samo o ekonomiji, reč je o dobroj ekonomiji i ništa više. Dakle, to je, a ona može da funkcioniše samo kada nemate uspostavljene barijere, kada nemate uspostavljene granice. Ako to neko ne razume, onda šta tu da radim. Nemamo nikakvih skrivenih političkih ambicija iza toga, imamo samo želju da smanjimo naše operativne troškove i svih drugih, da imamo veću zaradu, da imamo uspešnije ekonomije. Izvolite ako imate vi neko pitanje. Da se vratimo na ovu prethodnu temu oko dešavanja na Kosovu. Koliko ovakve izjave ugrožavaju bezbednost Srba na Kosovu i kada očekujete i kako očekujete da će izgledati ti razgovori u Briselu posle ovakvih poruka koje stižu iz pokrajine? Mi se time, čini mi se, čak i ne bavimo dovoljno. Oni su
uradili nekoliko stvari, a to je, podsjetit ću vas, imali ste izjave oko podizanja tužbe za genocid protiv Republike Srbije, ne znam na osnovu čega zasnovane i tako dalje, a onda ne znam kako mislite da ulazite u dijalog sa nekim posle takvih izjava. Daud Haradinaj svakako nije naivan čovek, naprotiv. Naprotiv, i te pretnje nisu ni malo naivne i upravo zato nisam želeo da odgovaram na brutalan način ili onako kako bi nam to donosilo političke poene ovde u centralnoj Srbiji, a pre svega zbog opstanka našeg naroda na Kosovu i Metohiji, jer južno od Ibra naši ljudi su okruženi Albancima i naravno da su u velikom strahu i njima jedino što znači to je odgovorno ponašanje Beograda i Srbije, a ne neodgovorno, ali u svakom slučaju takve stvari niko ne može i ne sme da dopusti. I da dalje ne ulazim u to, da ne otvaram neke druge teme, mislim da mogu da se osjećaju u ovom trenutku sigurno, a mi ćemo da pratimo situaciju i da izveštavamo naše građane ukoliko dođe da promene te situacije. Svakako ništa što je pozitivno, to je... Jelena Mirković, televizija N1. Možete li detaljnije da objasnite na koji način ćete pomoći srpskim kompanijama koje pripadaju Agrokoru? Šta će to konkretno Srbija da uradi? I drugo pitanje je, kako komentarišete tvrdnje izbornog štaba Saše Jankovića? Kažu da imaju dokaze da ste na izborima pokrali 319.000 glasova. Hvala. Najprije što se tiče ovog važnijeg pitanja Agrokora, možeš Ivice da poređaš ovde, pa možda će biti još pitanja, samo ako ti nije teško. Sve što smo mi radili od sinoć, od juče u stvari, imamo mnogo načina da pomognemo i već smo doneli određene odluke. Te odluke smo donosili i u još jednom slučaju ranije, ali kontrolisat ćemo svaku mogućnost odliva dobiti, svaku mogućnost, kako bi se to narodskim rečnikom reklo, iznošenja novca iz naše kuće, a zarad prelivanja u neke druge kompanije. Sa druge strane, mislim da smo juče mnogo uradili na smirivanju tenzije kod naših dobavljača. Takođe ćemo da razgovaramo i sa bankama oko eventualnog pokrivanja likvidnosti naših kompanija, pre svega Mercator S. To je čitav jedan sistem mera, kako bih vam rekao, koje pravimo i koje radimo. Ovde, ako pogledate, imate precizno navedena sva dugovanja. Ovde imate kakvom su odnosu to zavisnom i manje zavisnom u odnosu na hrvatske kompanije. Ovde imate kompletno kako funkcioniše ceo koncern Agrokora. Ovde imate sve ove naše kompanije, dakle u Srbiji, način i sve njihove brojeve. Mislim da smo dobre poteze povukli, a sad naravno da je situacija laka, nije ni malo laka, ali kod nas je najmanje teška, ako smem na takav način da to prokomentarišem. Što se tiče ovog drugog pitanja, ja sam pročitao, za mene je veoma teško da političarima koji žele, ni sam ne znam šta žele, prosto je za mene neverovatno da se neko tako neodgovorno ponaša, ali raznih političara imate. Imate onih koji su časni i koji umeju da pruže ruku kada nešto izgube, a imate onih za koje sam unapred govorio da će da se bave nasiljem, i podsjetit ću vas, to sam na svakom skupu govorio. I nikakvih problema nemam da vas podsjetim da sam unapred pričao šta će da radi u izbornoj noći. U izbornoj noći su bili malo šokirani izbornim rezultatima, pa su onda sve organizovali za 24 sata. Pa evo, pošto su pomenuli dva biračka mesta, 27 i 85 i ne znam šta još, ja ću da zamolim Republičku izbornu komisiju da to prebroji pred vama, ili ja ne mogu da ih molim, ali evo, članovi SNS-a će da zamole da to bude prebrojano pred vama, pa da se to vidi, pa ćete vidjeti da je reč o notornoj laži. Ali mene čudi kako sad samo 300.000. Kako samo 300.000? Pa bilo je 800.000 pre dva dana. Pa pre dva dana ste govorili da 800.000 mrtvih izašlo da glasa. Šta su ustali iz groba, otključali sanduke ili provalili sanduke pa došli da glasaju? Pa gde je sad nestalo tih 800.000 mrtvih? Sad sa 800.000 mrtvih smo došli na 300.000. Pa ćemo onda i to da smanjujemo. Znate, neko polazi od sebe. Ti političari znaju da su oni lopovi. Znate, onaj koji čezne da i dalje prima platu od 3.500 evra, a da ne radi ništa i da radi sve suprotno onome što bi mu bio posao. On polazi od sebe,
pa misli da bi drugi radili ono što oni rade. Nikada nisam ništa ukrao. Ovu vodu ovde sam plaćam. Ne plaćam je vlada. Kao što vidite, potpuno sam miran, jer znam koliko smo ubedljivo pobedili i zato što želim da pružim šansu manjini, da ih poštujemo i da pokažemo koliko uvažavanja imamo. Zato sam se samo nasmejao kada vi objavite brojne netačne stvari, koje najstrašnije neistine, poput one organizovanje kontraprotesta u Novom Sadu na kojem se pojavilo 8 ljudi i insistirate na tome celog dana. Smejete se vi sebi, smeju vam se svi, ali šta vas briga, vi terate to i dalje. Pa zato što izmišljate stvari. Zamislite, mi smo skupili 8 ljudi. Znate, juče je bilo, pa smo se nasmejali za priče o 70 i 80 hiljada ljudi. Bio je ogroman broj ljudi. Kad imate preko 100 ljudi, to je ogroman broj ljudi. Ali u ovoj izbornoj kampanji bilo je bar 10 skupova koji su imali mnogo više ljudi nego što je juče bilo. Juče je bilo ovde ispred vlade 8400 ljudi, u piku je bilo 9950 u šetnji, ispred Palate Federacije je bilo 5700 ljudi, dakle, da vam kažem stvarne cifre, a možete, imate sve, možete da prebrojite precizno, dakle, u glavu možete da prebrojite, ali to je veliki broj ljudi. I ja te ljude, sve te, i oni koji su direktno političari koji su tu, i oni koji su manje političari, sve poštujem. I veoma je važno da se čuje njihov stav. I ja mislim da ovo pravi praznik demokratije, jer neki političari koji su želeli sukob, oni su računali da će diktatorska vlast da izvede kordone policije, tenkove, policajca ne mogu ni da vide, nigde. Baš nigde ne mogu da ga vide. Evo, ljudi, radite šta želite. Mimo zakona je protiv, mimo zakona ne pošaljemo ni ko je organizator, ni kuda idemo, ma nema problema, izvolite, sve je dozvoljeno, sve je u redu. Hoćemo ispred vlade, hoćemo ispred skupštine. Ma možete ispred vlade, možete ispred skupštine, možete gde god hoćete. Hoćemo da šetamo vamo, možete gde god hoćete, šta god hoćete, koliko god hoćete. Sve dok je mirno i dok ne ugrožavate ustavni poredak i dok ne ugrožavate druge građane. I to je, ja mislim, pravi praznik demokratije. A želim i ljudima koji nisu političari tu da se obratim, i srednjoškolskoj deci, i drugim ljudima koji nisu direktno vezani za političke stranke, ne mogu da se obraćam Bošku Obradoviću 2% i ovim ostalima koji su juče demonstrirali, dakle, hoću da se obratim onim ljudima koji nemaju veze sa politikom. Njih razumem i mnogo toga moram da razumem i mnogo toga moram da pokušam da promenim i kod sebe u odnosu prema njima i da pokažem veće poštovanje. Jer mi se čini da ti ljudi, možda ja mislim da nisu razumeli mene, a i možda ja nisam uvijek razumeo njih. I zato je važno da i tu vrstu dijaloga otvorimo, da o svemu u budućnosti na ozbiljan način razgovaramo, a mislim da je od izuzetnog, od izvanrednog značaja da se sve stvari precizno vide i sledeći put ja predlažem da se donese zakon, predložit ću i skupštinskoj većini i svima drugima, mislim da i kao predsednik imam zakonodavnu inicijativu, da mi predložimo da nekima olakšamo, da je pobednik svako ko ima manje od 45% glasova manje od prvoplasiranog. Ja mislim da je to genijalna ideja. Znači, ako imate samo 45% glasova manje od prvoplasiranog, odmah postajete predsednik. A premijer mora da bude istog sekunda onaj koji ima više od 50% glasova manje, taman 50% glasova je drugi kandidat koji je najavljivao te proteste i tako dalje. Dakle, ja mislim da bi to bilo idealno. I mislim da bi to bilo nešto što je veoma važno, da se uredi u zakonu i da onda više nemamo nikakvih problema. Zamislite kako bi, a podsjetit ću vas, dragi prijatelji, imali smo gradske izbore. Dragan Đilas je dobio 34,9% glasova, ja sam dobio 26,3%. Čestitao. Sve novine su rekle strašno, ubedljivo, sećam se, direktor RTS-a tad bio u politici, napisao tekst Dragan Bujošević, strašno ubedljiva pobeda Dragana Đilasa. Zamislite, pobeda od 40%, dakle, negde za 350% imate više glasova nego neko drugi.
Oni kažu, ej, nama se to ne sviđa. Nama se to ne sviđa. Pa kako da ti se sviđa? Šta ja tu stvarno mogu da uradim i šta bilo ko drugi može da uradi? Tako da, što se tiče izborne volje građana, svakako će biti apsolutno zaštićena. I ljudi u Srbiji ne treba da brinu ni za šta. Ljudi u Srbiji treba pokažu svoju demokratičnost, da poštuju manjinu, da poštuju to sve, da na najbolji mogući način razumemo ljude koji su nezadovoljni, koji su želeli drugačiji ishod, kojima su neki obećavali nešto drugo, i to je sve u redu. To je naša veličina da to pokažemo. I to je sve, ali ljudi ne treba da se plaše, niko im ni jednog sekunda neće ugroziti njihovu volju, narodnu volju niko u Srbiji ne može da ugrožava. Izvolite. Govorili ste o prazniku demokratije. Ali ja predlažem, recimo, pošto je gospodin pominjao biračka mesta 27, 85, primetit ćete, uglavnom su ih pominjali po Pazaru. Predlažem Republičkoj izbornoj komisiji da otvorite Đakove danas i da prebrojete glasove pred svim novinarima, posebno pred kamerama N1. I takođe bih želao da direktno broje pred njima, pa da se vidi da li je to u skladu sa zapisnicima ili nije. I takođe ne zaboravite još jednu stvar. Oni su imali dvostruko više kontrolora nego mi, čak i na Kosovu i Metohiji. Dvostruko više kontrolora nego mi. Svi njihovi kontrolori potpisali su sve zapisnike. Na samo 42 mesta imamo prigovore. Na samo 42 mesta, i to su im prigovori uvaženi na 8 mesta, gde je bilo stvarnih nepravilnosti. Mislim, sitnih, da ne mislite da su to bile stvarne nepravilnosti, to je veliki. Nego u jedan glas se nije poklapalo zato što je neko ili izneo svoj listić ili ko će ga znati šta je. Pa i to ponavljamo na tih 8 biračkih mesta. Samo da to ljudi shvate o čemu se radi. I ništa više od toga. Ništa više od toga. Znate, kad je neko siguran u svoje poštenje, on onda ne mora da izmišlja da je neko potencijalno negde nešto uradio. A matematika do koje su došli, pa to ni mali Đokica ne bi tako računao. To je onako toliko smešno da je smešnije od onoga što je Radulović radio svoje vremeno. A šta da radite? Političari u Srbiji, kada ne mogu da dobiju poverenje naroda na svojim programima, na svojim planovima, onda valjda moraju lažima najbrutalnijim da se služe. Govorili ste o prazniku demokratije, ali pitanje je do kada će građani morati da trpe ovaj teror manjine i kada će moći normalno da se kreću gradom i normalno da žive. To je prvo, i vratila bi se na pitanje vezano za Sašu Jankovića. Da li zapravo ovim najnovijim optužbama o navodnoj izbornoj krađi Saša Janković pokušava na neki način da uvuče Srbiju u građanske sukobe, s obzirom da je za vas glasalo više od 2 miliona ljudi, i da li je ova priča bila spremna za onaj period između dva kruga predsjedničkih izbora, pa ih je prosto iznenadila vaša pobjeda? Jeste, pa bila je pripremano sve. Sve vreme sam vam to govorio. Molim vas, samo poslušajte šta je to i šta je to tačno što sam vam izgovarao u tim trenucima. I sve sam vam tačno rekao. Sve sam pogodio od A do Š šta će da se zbiva. Od A do Š. I ne samo ja, već i mnogi drugi ljudi. Pa oni su o tome govorili. Oni su sami pričali da se za to spremaju. Onda su bili iznenađeni ogromnom razlikom i ogromnim uspehom našim, i onda je bilo, ajde 24 sata, ajde šta nas briga, tim gore po rezultate, ajde idemo sad da radimo sve što smo rekli. Što se tiče saobraćaja i drugih stvari, ja ne mislim da je saobraćaj najvažnije pitanje. Znam da nije lako mnogim ljudima, posebno onima koji žure u bolnicu ili idu bilo gde svakoga dana, ali to je cena demokratije. A ja ne znam za bolji oblik političkog režima, koliko znam i vi ste, Sanja, pravnik, tako da još ne poznajem ništa bolje od demokratije. Ali moraju, u demokratiju spada i to, dakle, to vam ide od demos i kratein, vladavina naroda, dakle, mora da se poštuje odluke većine. Mislim da je to čisto kao suza. A što se tiče gospodina Jankovića, znate, on je političar od uvek bio, nikada nije obavljao ni jedan drugi posao, on je imao drugu funkciju, ali mu je to bio jedini posao, što sam od uvek i govorio, takođe. A šta će drugo da radi čovek? Naravno, to ne bi radio neko ko je odgovoran. A šta drugo da radi? A šta drugo da radi? Od prvog dana se videlo da će to da radi. Od prvog dana.
A to su oni ljudi koji su juče izbrojali 80.000 ljudi. Jesu to ti ljudi? Je li tako broje glasove? Je li tako broje i glasove? Kao što su juče izbrojali 80.000 ljudi. Je li tako i glasove broje, da vas pitam? Pa bi tako 10 puta više da imaju glasova nego što stvarno imaju. Pa ako je to tako, onda na to ja nemam odgovor, ali ja mu predlažem lakši način. Gradonačelnik Beograda, čim dobije 20% glasova, on je gradonačelnik. Onaj što dobije 45, taj ili 50, ili 55, ili 60, njega diskvalifikujemo unapred, ali onaj koji dobije 20% postaje gradonačelnik. I eto mu prilike, ako to dobije. A za sledeće predsedničke izbore, svako ko dobije preko 10% postaje predsednik, ali nikako to ne sme da bude onaj koji ima preko 50. Izvolite. Senator McCain dolazi u Beograd, o čemu ćete razgovarati i da li će Kosovo biti jedna od tema? Pa prvo mi stiže ministar spoljnih poslova i zamenik premijera Nemačke Zigmar Gabriel. Molim? A prvo je McCain? Dobro. Prvo je McCain, pa onda Zigmar Gabriel, izvinjavam se. Šta da radim? Pobrkao sam. U svakom slučaju, razgovori o položaju Srbije, o poziciji Srbije, o svemu drugom. Pretpostavljam da će da bude tema i odnos prema Siriji, svemu onome što se dešava, naše, rekao bih, spoljnopolitičke... Šta je to što je deo naše spoljnopolitičke orijentacije i kako i šta tu možemo da uradimo, tako da mislim da je to u pitanju. Naravno, razgovarat ćemo o bilateralnoj srpsko-američkoj saradnji. Gospodin Kane je veoma uticajan senator i čovek koji, čija reč mnogo znači u Sjedinjenim državama. A da li će Kosovo biti jedna tema? Svakako, uvek je Kosovo jedna tema. Nema nikakve sumnje. Ali tu sad nije lako ni voditi razgovore. To je onako. Šta da kažete posle ovakvih izjava i Dauta Haradinaja i Hašima Tačija i posle onih izjava vezanih za Makedoniju gde pozivaju Albance da uzmu stvari u svoje ruke i tako dalje. Hvala najlepše. Ajte rado, izvinjam se. Ajde, pa da završavamo. Predsedniče, vi ste rekli da se građani mogu osjećati sigurno. Ja upravo u rukama držim saopštenje za javnost udruženja porodica kidnapovanih i ubijenih, u kojem se navodi da su omorali, nažalost, da izmeste zid plača na kojem su fotografije naše ubijene dece na košarama vojnika od 19-20 godina i nedužnih civila koji su završili u albanskim logorima, i porodice su očajne kao i srpski narod na Kosovu i Metohiji, jer prosto smatraju da se po drugi put ubijaju njihova deca. To su naravno uradili, razbacali i pocepali učesnici protesta. Da li je to vid demokratije i da li želimo takvu Srbiju? Pa da vam kažem, na svakom građaninu je da proceni svačiji politički potez. Ne mislim da je moj posao da napadam i kritikujem svakoga. Naravno da je to žalosno, ali svuda ima, ja ne mislim da je većina tih ljudi to želela da uradi. To je neki mali broj tih ljudi, pretpostavljam, želela da uradi. Mislim da su većina ljudi potpuno normalni, razumni. Tu uvek ima nekih koji hoće da naprave neki incident. Znate, igrali se Konje vrani 38. ja mislim da je skulptura postavljena. Neki su ušli u Beogradu i u tu zgradu 1941. godine, a nekada dočekate da vam spomenike naruže oni od kojih najmanje mislite, ali to je opet delo neodgovornih pojedinaca. Ne mislim da je to bila njihova želja, ne mislim da treba da budu osuđivani svi. Tako da, mislim da je važno da se napravi ta razlika između ljudi koji imaju pravo na protest i nekih drugih. Ne možete mi reći da je student Milovan Brkić i da je student mnogo važan Teša Tešanović, možda i jeste, ali večiti. Ili oni što su zabranjivali tribinu Republici Srpskoj na Filozofskom fakultetu, ili ne znam ni ja koji već, a svakakvih imate do, kako se zove ova port parol Jankovićev, što je na svakom protestu, i onaj port parol Jeremićev, što su na svakom protestu i tako dalje, tako da, dobro, sve je to potpuno normalno, svi ljudi imaju pravo na to, tako da,
Ne vidim ja tu prevelike probleme, a izvinjavam se porodicama žrtava sa Kosova i Metohije. Možda je naš posao bio da to, da taj zid zaštitimo i možda smo sami krivi, ali smo želeli da sklonimo policiju, želeli smo da pokažemo slobodarski i demokratski duh vlade u Srbiji, jer tamo gde, jer ono što su oni želeli u stvari bilo, aha, tu su kordoni, mi ćemo sad sukobe, pa sve one, znate, trikovi iz udžbenika, pa mi ćemo da damo cvet policajcu, pa mi ćemo da uradimo ne znam ni ja šta sve. Znate, sve one patetične trikove koje su izvodili ovde, ne ovde, nego u svim zemljama u kojima su različite obojene revolucije provođene, dakle, prosto tih patetičnih trikova ovde ne može da bude, jer smo im sklonili i policiju i vojsku, da im niko nigde ne smeta da mogu da ide da rade šta god hoće, kako hoće, koliko god hoće. E jedino što ne može, ne može nasilje. Ne može nasilje i to nikome nećemo da dozvolimo. Ja mislim da je to, čini mi se, najprirodnije, najnormalnije i nema potrebe za bilo kakvom nervozom. Ja sam video iz cele Srbije zovu ljudi, a ja ide da se organizujemo, da im pokažemo, bit će nas 10 puta više. Nikad nas nisu, ljudi, pobedili smo ubedljivo na izboru, na izborima naša je sada dužnost, naša je dužnost da vodimo računa o svima i posebno da vodimo računa o manjini, a ne da vodimo računa o sebi. Tako da mislim da je to veoma važna poruka. Hvala još jedan put i sve najbolje vam želim. Srećan rad.